Usvajanje, težak život, odvajanje od alkohola, odavanje alkoholu, depresija, potonula je kao tinejdžer. Svašta je padalo na pamet, svašta je i radila, sada je na pravom putu i došla je danas kod nas da ohrabri sve mlade koji se bore sa sličnim problemima ili nekim drugim i da im kaže da ima nade i da će sutra sve biti bolje. Moja gošća je Sanja Kanazir, ona je tiktokerka i jedna divna osoba. Dobar dan, hvala ti što si kod nas. Sanja, imala si težak život. Dobar dan, Manja, pre svega i hvala vama na pozivu. Imala si težak život. Kakav je on bio? Imala sam. Pa, za početak usvajanje. Kad si bila mala baš? Kad sam bila mala, da. Svesna ili ne? Svesna. Svesna, ceo život svesna, samo što sam ceo život to potiskivala u sebi i uvek, to je, nikada nikome nisam govorila o tome do pre par godina. Koliko imaš godina? 22. Znači, tek pre nekih 4-5 godina sam ja to mogla da kažem naglas da sam ja usvojena. Se stidela? Da. Zašto? Nije možda da sam se stidela, ali sam imala neku vrstu odbojnosti prema tome. Bilo mi je žao u smislu da moja drugarica ode kući i da, mislim, žao. I da vidi svoju mamu. A da ja, na primjer, odem kući i vidim nekoga ko mene nije rodio. Ako me razumete. Razumem, apsolutno. O čemu govorim. A da li si dobila odgovore zašto si bila data na usvajanje? Jesi ih tražila? Da, ja sam našla kasnije svoju biološku majku preko Facebooka, to jest preko socijalnog rada, pa kasnije preko Facebooka smo mi stupile u kontakt. Ona nije zainteresovana za priču sa mnom, što ja poštujem. Ima svoj život, ima svoju porodicu. Si dobila neke odgovore? Dobila sam da je ona to morala da uradi i to je to. I da prosto nije htjela više ništa. Tako je. Kako si se tada osjećala kada si dobila taj odgovor? Ja sam tad već imala anksioznost i neki vid depresije. To je bilo prošle godine. Kad je sve krenulo? Kad je krenula ta tvoja depresija? Pre nekih godinu i po dana. Pre godinu i po dana. Pre nego što sam ja saznala za nju, pre nego što je sve to počelo i tako dalje. Međutim, ja sam se upustila u to svesno. Tražeći nju u socijalnim radovima, išla sam sama, tražila, tragala za nekim papirima, detaljima koji mogu da mi pomognu, da je pronađem. Kada si izlazila iz depresije ili pre toga? Kada sam bila u svemu već tome. Samo što to nije bilo jako koliko je sada. Kada sam se odala alkoholu, kada sam i sve ostalo. Šta ćemo pričati o tome? Šta je... Kad je krenulo nizbrdo? Jesi imala jedan deo odrastanja koji je bio normalan? Pa jesam. Sve je to bilo normalno na izgled. Ali u mojoj duši nije bilo normalno. Bila sam tužna. Dobro. I kada si tu tugu krenula da lečiš pogrešnim stvarima, ako to tako mogu da nazovem? U novembru, kada sam počela da pijem alkohol. Kada? U novembru prošle godine. Znači, tada je krenula sam nizbrdo. Imala sam ja i preanksioznost i depresiju. Međutim, u novembru doživljavam prvi napad panike, gde sam ja završila u hitnoj pomoći. Dobro. I umjesto da pijem lekove i da budem, kako da kažem, odana svom lečenju, ja uzimam alkohol i tu kreće moj život nizbrdo. Zato što je alkohol bio nešto što je mene... Da, šta ti, kako si se osjećala kad bi popila, odnosno kad bi pila taj alkohol? Tužno, s jedne strane, zato što kad popijete i izbacite svu tu neku tugu, kao što smo veseli kad popijemo i kao što smo raspoloženi, tako smo i tužni. I tužni, da. Tako. Tako da sam ja izbacivala svu tu tugu kroz alkohol. I to je bio moj beg. Dok... Nije to preraslo u nešto više. A jesi tražila pomoć pre tog novembra? Jesi bila svesna da si u problemu? Jesam. Jesam. Tražila sam pomoć i ja sam bila na... Uzimala sam neke tablete par meseci. Sad je to jako duga priča. I onda sad ne znam koliko će nam stati. Znači, moji problemi su počeli godinu i po dana pre današnjeg dana. Tu sam otišla kod privatnu kliniku psihijatrijsku kliniku privatnu, gde su oni meni prepisali lekove. Ja sam uzimala tu terapiju i bilo mi je bolje posle meseci i po dana. Onda posle par meseci ništa i dolazi taj novembar. A gde su u svemu tome tvoja usvojena porodica? Moj tata je preminuo pre 5 godina, skoro 5 godina, od raka mozga.
Dobro. Što je isto bilo veoma... Tako je, trauma. Glioblastom multiforma. Ajde, sad ja nisam ovaj... Niti lekar, niti bilo što slično, ali strašno. Strašno, strašno. I moja pomajka, majka, maćeha, sad kako je ko zove, mislim kako god za mene majka, uz mene. I dan danas uz mene. I u mom lečenju. Brate, sestru imaš? Nemam. Biološki imam, ali ovako nemam. I moj verenik, naravno, moram njega da spomenem, zato što kad sam pila alkohol i sve to, od tada je on i uz mene i u tu moju celu avanturu, pod navodnicima, kreće sa mnom i prihvata mene onako kako ja jesam. Je li bilo još nečega pre tog alkohola? Je li bilo problema u školi? Je li bilo... Jesi se borila sa još nekim stvarima pre tog alkohola? Pa znate kako, ja sam se borila sa mnogo stvari koje su bile u meni. Koje ja nisam pokazivala... Nisam govorila o njima i nisam... Potiskivala sam ih u sebi. Ja sam uvijek bila vesela, pozitivna. Nikad nisam dala da me bilo šta... Ja sad izvinjam. Ništa. Da me bilo šta... Samo da ja ne počnem isto. Da me bilo šta poremeti. Baš sam bila onako uvek i za društvo da... Ali šta se desilo onda? Desio se taj prekid filma. Gde ti ne možeš više da podneseš tu tugu. I gde je ona... eksplodirala. Ja sam eksplodirala. Ali jesi identifikovala zbog čega je ta tuga bila? Je li to samo usvajanje ili... Radim sa psihoterapeutom da vidimo gde je problem. Ali uglavnom, zbog tog malog deteta koje je čučalo u meni, koje je bilo tužno, koje je bilo odbačeno. Ostavljeno, da. Ali zahvaljujući mojoj mami, drugoj tatinoj ženi, nisam sama. I zahvaljujući mom vereniku. Pa je se ta majka usvojila? Ne. Sad si me... Zbunila totalno. Pa ne, nisi me zbunila, nego mi se nameće pitanje da je u stvari tebe usvojila prva žena njegova. Jeste. I onda nas je ona ostavila kada sam ja imala 6 godina. Mene i mog tatu. Da, pa znači... I onda je posle 2-3 godine došla moja mama. Ti si baš... Baš prošla kroz jedan životni bakar. I onda, posle par godina, se moj tata razboljeva, dobija karcinom mozga, rak mozga. Najgori oblik mogući. Nisam ni uspela da provedem vreme sa njim. I kako starim, sve mi teže pada da budem bez njega. Dobro. Zato što fali ti očeva figura. I uvek mi je bilo žao, mislim, žao da se ne protumači pogrešno, kada po drugarice dođe tata u školu, a moj tata to nije mogao. I sećam se da sam, kad nas je napustila prva njegova žena, da sam uvek, kad me pitaju gde ti je mama, ja uvek kažem, a u Engleskoj je na nekom kongresu ili tako nešto, i tako sam 2 godine lagala. I sve to moralo nekad eksplodirati. Strašna. Da li si imala crne misli kroz sve to? Da li si razmišljala zašto? Zašto se meni ovo sve dešava? Pritom ti si odbačena 2 puta. Tako? Tako je. Mislim, koliko god sa to grozno zvučalo što sam ja rekla, ali je to tebi, tebi to tako izgleda. Možda su one imale razloge, je li tako? Ali je suština to da si ti ostavljena 2 puta. Tako je. Od strane osoba u kojoj trebaš da imaš najviše poverenja. Tako je. Kako se izboriš i nađeš svoj put i nađeš snagu da kažeš ne, ja vredim? Pa ja sada nalazim snagu. Sad tek? Sad. Nalazim snagu i govorim sebi da vredim i da idem napred i da idem ka cilju. Jel se voliš? Da. Ali nisam se volala. Pa zato te i pitam, zato što... je baš ovo što sam rekla. Ostavljena si 2 puta od osobe koja treba da te voli bezuslovno. Kada sam počela da pijem, tu je krenuo moj haos od života. Tako da, posle svega toga, kad se to desilo, počela sam ozbiljno da posećam psihoterapeuta, ozbiljno sam počela da uzimam lekove. Ti pomogao neko da shvatiš da moraš da ideš kod psihologa? Mama i verenik. Dobro.
Tako da, i prijatelji, naravno. I ovim putem želim da im se zahvalim. Mislim, svako treba da ima taj neki podršku, sistem podrške. Naravno, i moje dve prijateljice najbolje, jedna će mi biti kuma na venčanju, želim ovim putem da ih pozdravim. Nekako, shvatiš da vrediš i svako vredi. Ja sam samo tražila pomoć na nezdrav način, a ne na zdrav način. A sada sam u procesu izlečenja. Tražila si pomoć, tačka. To je apel moj bio. Znači, da li sam imala suicidne misli, pitali ste me, jesam. Ja imam i granični poremećaj. A granični poremećaj je emotivna nestabilnost, suicidne misli i to sve. Kako se on kontroliš? Tako da, psihoterapijama, lekovima, podrškom, ljubavlju. Koliko je težak put pred tobom sada? Pa, sigurno nije teže nego pre mesec dana. I sigurno neće biti teže za mesec dana. Tako da svakim danom živim za dan za danom. I mislim da svaki... Koliko ti je teško bez alkohola? Nije mi teško. Nije? Ne. Ja ne pijem već, eto, od januara meseca uopšte ni kap alkohola, niti bilo što slično. Nikakve ideje mi ne padaju na pamet, ništa nemam. Šta bi rekla mladima koji imaju probleme, koji se bore sa depresijom? Znate kako, ja sam otvorila TikTok, ja ne volim da me zovu TikTokerka, zato što ja... Izvinjavam ti se što sam... Ne, nema veze, nego ja ne volim da me zovu, zato što ja sam samo tu da pomori... Bože, da... Koristiš tu mrežu da bi pomogla drugim mladima i deci. Tako, meni se ljudi javljaju, vi ne znate kolike su to poruke. Koliko ljudi ima koji ćuti. I ovim prilikom mogu da im se obratim, da kažem da ne ćute. I da, jako je veliki problem, s obzirom da mi se javljaju i mladi ljudi sa 16-17 godina koji imaju crne misli, a podršku roditelja nemaju. To je najgore od svega. I zato sam ja zahvalna bar na tom delu, što sam imala sa te strane podršku, što me neko razumeo i rekao, okej, ona ima problem. Ali poručila bi im da traže pomoć na zdrav način. Znači, ne u narkoticima, ne u alkoholu, ne u, ne znam sad, znači, to su dve najgore moguće stvari i najveći poroci. Znači, da traže pomoć na zdrav način, a zdrav način je porodica, psihoterapije, odlazak kod neuropsihijatra, tu su za mene tri i prijatelji. Znači, četiri najbitnije stvari koje treba čovek da ima. I pogotovo u svijetu u kom živimo i svijet pun stresa i pun sve što nam se dešava i roditelji isto moraju da obrate pažnju na svoju decu. Sanja, zvaćemo te ponovo zato što tvoja priča zaslužuje više vremena nego što imamo danas. Hvala ti mnogo što si bila. Hvala vama, Manja. Hvala ti.